Janjuš, evo nas, kafe Kruna, Offenbach, Azija Palas preko puta, znači napravio si i našao si pravu lokaciju gdje ćeš da otvoriš kafić. Otkud tebe u ugostiteljstvu? Pa ja sam uvijek maštao da budem u ugostiteljstvu jer eto znam neki taj veliki broj ljudi, ljudi koji me poznaju i koji me da kažu poštuju, a ja njih. Eto, otvorio sam jedan mali lokalčić koji se zove Kruna kao moja ćerka koju najviše volim i to je sve za nju i to sam njoj posvetio i uvijek ću joj posvetiti sve. A što se tiče ovoga, eto, pokušao sam nekako da se sklonim iz svega onoga dolje u Srbiji, malo da promenim sve iz početka i krećem, ajde kažeš, neki život totalno iz početka. Da li možeš, rekao si da se skloniš, da li možeš ti da se skloniš u stvari? Ajmo ovako reći, da se skloniš, kad si rekao da se skloniš, da li si mislio da se skloniš od tamošnjih medija, da se skloniš od svih onih koji su ti, s kojima si bio, a koji ti nisu dragi, da se skloniš od svega onoga što te možda sjeća na taj neki drugi život? Prvo ću da se sklonim iz svog nekog života koji nije baš bio, da kažeš, dobar. Shvatio sam da više ne vodi ničemu neke stvari koje su, mogu samo da ti dovedu do, onako, do dna. A kad si na dnu, tu je malo nekih ljudi koji hoće da ti pomognu i koji uglavnom te gledaju da si na dnu. A s obzirom da eto nisam ove godine dio realitija zadruga i hvala Bogu jer mi se ne sviđaju neki ljudi, uvijek bih volio da kažem da sam to dio toga jer je to, da kažeš, neka moja kuća bila tamo, živio sam 3-4 godine. Ali eto, taka je situacija, pa ćemo vidimo. Hvala, nadam se da će ovo biti ovdje kako treba i da će neki novi život krenuti. Kada bi te sada pozvali da ponovno uđeš u zadrugu, da ponovno budeš dio tog, hajmo reći, svijeta ili polusvijeta, kako god hoćeš, da li bi pristao? Ne znam, eto, sad ovo mi trenutno ide fino. Hvala Bogu, nastavit ću da bude fino. Nikad ne reci, nikad u životu ne znam što možete snaći. Zašto Offenbach? Eto, imam tu dosta prijatelja. Tu dosta prijatelja imam koje znam od ranije. Offenbach je grad koji ima dosta naših sa prostora bivše Jugoslavije. Nema parkinga, a? Ne znam gdje bi mogli. I dosta ima naših i stvarno vidim da me vole. Računaš li na svoju popularnost? Vjerovatno računaš, vidim ljudi te pozdravljaju, dolaze, ulaze, žele da bude u tvojoj blizini. Da li je ovo ono što si ti htio, ćeš se zaustaviti na ovome ili ideš dalje? Jesi, ali moji ciljevi su, ja mislim, još veći. Ovo je tek neki početak, da kažeš nečega čime bi ja volio da se bavim u životu i u budućnosti, jer ja sam cijel život igrao košarku, ja ne znam ništa da radim. Ja ne znam da zavijem sijalicu. Iskreno, cijel život sam, ajde kažeš, po ulici i posle na košarka mi je to obeležila moj dio života, 20 godina, samo košarka, ja ništa nisam znao da radim. Ništa ne znam da radim, eto jedino što znam je da kažeš da vodim kafić ili restoran. Kakav ćeš biti gazda, hajmo ovako reći. Ne mogu da te pitam kakav si, jer je kafić otvoren prije juče, jel tako? Daj Bože da ne budem onakav kakav sam bio. Bio u Zanzi, jel? Ako budem takav, mislim da ću se najverovatnije promeniti sredinu, neđe u Zanzibaru. Zbog čega? Pa eto, tako što sam ja uvijek volio i da se izađi, da se časti, da se popije. Ali eto, mora malo da se povuče ručno. Ali moraš malo, ako neko dođe od prijatelja, pa prvo piće častiš, dalje pa ne plaćaju, ja, jel? Ja to, već je to urađeno. Maja, Ana Korač, kad bi ušli ovdje, da li bi ih pustio da uđe? Pa, Ana Korač, kad bi ušla, neće, ona je udata djevojka, ona je stvarno sa njom sam u dobrim odnosima ostao. A što se tiče Maja, ona kad bi ušla ovdje, ja mislim da bi nas proćerali i mene i nju i da bi zabranili svim ljudima iz naših tih prostora ulaz u Nemačku. Zbog čega? Pa eto, to bi se odmah zatvorio, lokal bi se odmah zatvorio, to bi eksplodirala ovdje atomska bomba. Kad bi ta djevojka ovdje ušla i naravno nije dobrodošla i nikad neće biti dobrodošla. Da li si našao, kako ti kažeš, novu djevojku u svom životu? Iskreno, ozbiljne veze nemam ni jednu, niti planiram uskoro da imam, ovako mi je najmjednija, mi je ovako glava, niti me ko zove, niti ko šta radi. Da me pitaš šta radim, ne treba mi nikak. Kako si otvorio? Ako nađem normalnu djevojku, može. Kako si otvorio kafić? Na osnovu kojih? Imaš njemački pasoš? Koji pasoš imaš? Imam.
imam slovački. Šta imaš? Slovački. Slovački pasoš, na osnovu toga to je EU i uspio si ući ovdje. Yes. Yes. Rekao si eto zbog čega Offenbach, zbog toga naši, planiraš li da širiš ovo kasnije malo? Pa evo vidjet ću sa mojim drugom Aretom, da će Bog da otvori. Evo je to, Mare, Mare inače moram da kažem Čavljinac naš. Što je to. Ima vremena, Bože zdravlja, sad je ovo ovdje, mislim da je sad trenutno dosta, ali da će Bog da se otvori nešto veće. Možeš li sa ženom biti prijatelj? Imaš li ženski prijatelj? Imam dosta ženskih prijatelja, ja gledam i onako baš, više bi volio da imam drugaricu nego druga. Kakav ti je status trenutno? Pa status, od jutros mi je onako, razišao sam se sa jednom djevojkom koju sam noćas upoznao. Sve najbolje, brate. Znači, za jednu noć? Pa, sinoć smo se upoznali, evo jutro smo baš raskinuli. Pa zbog čega? Pa nešto. Dajmo objasni sada. Pa nije išlo. Šta nije išlo? Pa ne ide, ne, vidjeli smo da su dva sata. Ja sam rekao, ovo ne može ovako, mora ti mi krevi svoji pute, ja ću svoji pute. Kako mora da bude djevojka da bi ti rekao da funkcioniše? Of, malo je sad takvih djevojaka iska. Zbog čega? Pa ne znam, tako je vrijeme došlo. Mada ni mi muškarci ništa nismo bolji, ali eto. Ja bi volio stvarno kad bi našao neku djevojku. Normalno i sa njom da budem ozbiljno vesti. S obzirom da važiš za ono što se reče, što se kaže pravi muškarac, macho man, koga bi izabrao kad bi morao da biraš? Između Stanije ili Sandre Afrike? Sandru Afrike. Zbog čega? Pa nekako mi je bolja u svim pogledima. Kako se zove... Seksipilnija mi je dosta. Estrada, ti si isto dio estrade, ajmo tako jest, reći. Tako. Seks, droga, alkohol. Postoji li to? Jesi li bio svjedok svega toga? Vidi, ja sam u životu, nisam probao ono najgore što se može probati. Da? Ja sam u životu uvijek iskren. Ne radi me ništa od toga. Mm-hmm. Osim seksa. Droga, to sam, droga kao droga. Ne znam šta bi se rekao, nikad nisam ja konzumirao neke jake droge, niti bilo šta. Probao sam, ali mi ne odgovaram iskreno. Nemam, ne čini me ništa srećnim, bolje nekad da se napijem nego to da koristim. Ja to ne bi nikom iskreno ni preporučio da koristi, to je katastrofa. Kako mora da bude djevojka da je nakon jedne noći joj ne kažeš aj čao? Šta mora da zadovolji, kakve kriterije mora da ima da bi Janjuš bio rekao, to je ta, želim da budem sanj. Pa ajde, kažem, možda primjer tu mora da bude da tu bar prvu noć ne pipne možda njen polni organ ili ti njenu vaginu. Da je ne pitneš, jel? Eto, kad bi se oduprala neka bar jedno 8-9 dana, to bi bilo baš onako dobro. Znači da odmah ne padaju eto, u krevet, jel? Sad će nekom vidjeti da sam rekao i sad nema seksa, naredi 3 mjeseca. Pa sad će možda pokušati na taj način da te uvoli. Ali sad nije to ni bitno. Sad si gazda... Zvara me više ne interesuje to. Ništa, završeno, jel? Sad se posvetio svom biznisu. Da će Bog da nađe normalno nešto. Sad se posvetio svom biznisu. Yes. Hoćeš moći ostati na ovom jednom mjestu? Ne znam, eto, ja sam rekao da će Bog da, kako je, bukvalno od jutros nema mesta, niđe, sinom sam vratio, morao da kažem ljudima da nema mesta, nije mogu da se uđe, iskreno. Ajde vidimo kako je ajde, malo nam pokaži. Da vidimo malo. Da vidimo malo, ajde.